This is not a developing. Ovo nije nacija trećeg sveta u razvoju, ovo je Evropa. Ovo je prosperitetna srednja klasa ljudi. Ovo nisu ljudi koji beže iz regiona Severne Afrike. Izgledaju kao i svaka druga evropska porodica koja živi u vašem komšiluku. Ono što ovaj konflikt razlikuje od drugih je što se ovo ne događa u Africi ili na Bliskom istoku ili gde već. Ovde vidimo da ubijaju Evropljane. Uz dužno poštovanje, ovo nije mesto poput Iraka ili Afganistana. Ovo je mesto relativno civilizovano, relativno evropsko i ove reči moram pažljivo da koristim. Grad gde ne biste očekivali i gde se ne nadate da će se nešto ovako dogoditi. Wow. Da, zašto se ovako izveštava o sukobu u Ukrajini i ljudima koji beže iz ratnog područja? Šta bi bilo da su novinari birali reči jer su rekli da su ih birali? To jest, šta bi bilo da nisu birali reči, pardon? Da li se ovaj rat zaista razlikuje od drugih samo zato što je na tlu Evrope? Zašto je sada stradanje prihvatljivo na Bliskom istoku ili Africi, ali ne i u Evropi? Ovo su samo neke od tema za moje goste, istoričara Milovana Pisarija i Aleksandra Mitića sa Instituta za međunarodnu politiku i privredu. Dobro jutro, hvala vam što govorite. Za Probudi se, pretpostavljam da ste svi videli ovaj snimak i koja je vaša bila prva reakcija kada ste videli, evo, pitanje za oboje, obojicu? Pa, naravno, užasna je ta slika. Dakle, sama činjenica da se pravi razlika između žrtava, civilnih žrtava, nedužnih žrtava na svetu, to je užasna stvar. Ali opet nam govori o tom nekakvom evropskom kontekstu koji je uvek bio vrlo rasistički, pogotovo prema ljudima iz Afrike i iz Azije. Ksenofobija, rasizam, šta vi prepoznajete ovde? Vidite, svakako da postoji ovde, pogotovo ovako kako izgleda ovako kompilirano. Ja se nadam da je ovo samo minimalni segment onoga što, da većina ipak izveštaja nisu takvi, ali ovo što smo čuli je zaista zastrašujuće i govori zaista o jednom rasizmu i jednoj eurocentričnosti koju prisustujemo tako, praktično u svakom sukobu, nažalost. Upravo zbog dominacije recimo evropskih i zapadnih medija u svjetskom tom informacionom ekosistemu. Praktično ono što ne znamo je kako izveštavaju neki drugi narodi, neke druge zemlje, ne znamo kako izveštava ostatak sveta. Na koji ostatak sveta misli? Pa mislim onaj koji nije zapadni, i mi sad imamo pristup izveštavanju zapadnih medija, je li tako, koji dominiraju svetskim sistemom uglavnom i svetskim tim informativnim tokovima. Imamo, naravno, pogled na kako izgleda to sa ruske strane, ali vrlo malo toga znamo kako izveštavaju i kineski mediji i mediji iz drugih zemalja. Da ne zaboravimo da nije svet samo 35 zemalja geopolitičkog zapada i Rusija, nego postoji još i neke druge sile i još neki drugi mediji koji možda balansiranije izveštavaju. Arapski možda mediji, indijski mediji. Dakle, ono što je važno u ovom kontekstu je da je upravo ta empatija koja mora da postoji i kod samih. To ne znači biti patetičan, naravno, uvek, ali empatija mora da postoji. Empatija prema najvećim delom prema ukrajinskim državljanima svakako je očigledna i mislim da je tu zaista svet saglasan. Međutim, s druge strane, imamo informacije koje dolaze na koji način se tretiraju ruski državljani i Rusi i u svim mogućim segmentima. I evo, malo pre smo imali jednu informaciju koja se graniči sa bizarnom, dakle, da je Međunarodna federacija koja ocenjuje mačke zabranila učešće na tim takmičenjima, tim životinjama poreklom iz Rusije. Koliko se sve ovo dovodi do apsurda i onda se više gubi smisao i gubi se mogućnost svakog mislećeg stvorenja da razluči šta je istina. Pa dobro, jeste to apsurdna stvar. Naravno, mi treba prvenstveno da mislimo na žrtve tog rata u Ukrajini, na izbeglice, dakle, posjećana su to uglavnom žene i deca, da je već oko milion ljudi pobeglo iz Ukrajine. Dakle, to je katastrofalna situacija u svakom pogledu. Sa druge strane, imamo reakciju koja
podrazumava empatiju prema tim ljudima, ali podrazumava takođe ono što ste vi rekli, jednu apsurdnu poziciju, to jeste sad ajde da mi, da mi zapravo kritikujemo ili da zauzmemo poziciju protiv svega onoga što je Rusija. I sad, bez obzira da li je to Putinova politika, bez obzira da li je to ruska vojska i zločini koje ruska vojska čini, ili da recimo da li su studenti koji žive u Evropi, Rusi, ili je upravo to, te ruske mačke, ili kako smo pričali sa kolegom malo pre, dakle, olimpijade i paraolimpijci, dakle, kakve veze oni imaju sa Putinom i sa ratom u Rusiji. Oni nemaju nikakve veze. Šta više, mnogi od njih su zauzeli i jasan stav protiv te politike, protiv rata. Tako da mi treba tu da stanemo i da razmislimo o ovoj situaciji i da ne dozvolimo sebi da uđemo upravo taj emotivni rat protiv Rusije. Dakle, i da ne kažemo sve što ono je Rusija i sve što predstavlja Rusija je loše i naš je neprijatelj. Ne, to apsolutno ne smijemo da radimo. A koliko će to preterivanje u stvari dovesti do suprotnog efekta? Dakle, kada nešto toliko targetirate i kada nešto toliko ocenjujete kao negativno, stvara se ljudska je potreba da zaštitite. I sada ćete vi od Putina, od kog pravite ultimativnog negativca, i od cele Rusije, što je u stvari što je poenta, i od ruskog naroda, koliko ćete u stvari samo probuditi drugu emociju kod ljudi? Vidite, naravno, ovdje imamo veliku borbu narativa i sa zapadne strane i sa ruske strane, i činjenica je da u toj borbi koji se koristi takozvana strateška komunikacija, da su dozvoljene razne metode. Znači, strateška komunikacija pretpostavlja ne samo normalno informisanje, već i raznih vrste psiholoških operacija koje služe da se dezorijentiše malo javnost. Sada, u ovom konkretnom slučaju, čini mi se da ono što radi, sa zapada rade, znači po pitanju ove demonizacije praktično, ne samo ruskog rukovodstva, već svih Rusa, cele ruske nacije, cele ruske istorije. Nasleđa, da. Nasleđa. To je nešto što već, ja sam siguran, već dovodi do određenih kontraefekata, i čini mi se da bi bilo dobro i samom Zapadu da prestane sa tim. Mislim da ono što smo pomenuli malo pre je zaista za zgražavanje, znate, da imate paraolimpijce, dakle, ljude koji su hendikepirani, koji je trebalo da učestvuju sada, čisto da kažemo, na zimskim olimpijskim igrama. Tamo im je zabranjeno učešće, dakle, oni su čak i došli tamo i onda im je zabranjeno. Ti ljudi koji su hendikepirani i bore se za jedino što imaju, praktično je ta borba na sportskom bojištu. Dakle, vi da targetirate Formulu 1, da targetirate Euroligu, ne slažem se ni sa tim, ali mogu da razumem tamo da targetirate veliki biznis. Hoćete da oštetite budžet Rusije, ali da targetirate tako ljudi, ili mačke. Da li je to jedini način? Dakle, često sam imala prilike ovo poslednjih dana da pročitam, ne možete se vi sa Rusijom boriti, ne možete ih uslovljavati onim principima koji su primenjivi u zapadnom sistemu. Dakle, znamo da je zapad kapitalistički, da je sve materijalno. Rusi su u svojoj istoriji toliko puta branili svoju državu i naciju po cenu svega. Znači, kad ne možete da ih ucenite na to, morate na to na čemu počiva njihova nacija. A to su uspesi u sportu, uspesi u kulturi. Dakle, kada to, da li je u stvari odgovor zapada ovako radikalan po pitanju tih nekih drugih segmenta, zato što znaju da su Rusi emotivni, da je to nešto što će proizvesti upravo ovu emociju o kojoj mi govorimo. Pa će onda možda se suprotstaviti svom rukovodstvu, pa će onda biti nekog obrta. Ne, i mislim da Rusija počeva prvenstveno na bogatim resursima, dakle na nafti, na gasu i na velikoj ekonomskoj moći. I upravo zbog toga Evropska unija i Amerika su uvele te sankcije, dakle taj sada trenutak gde ali oni će preživjeti, ali ljudi koji kažu ovo, ali Rusi će preživjeti, to oni nikada nisu živjeli, običan narod, nekim visokim standardom, pa ih sada i ovaj niži spušteni standard neće mnogo, dakle, pokolebati ili probuditi.
ali ove neke emotivne stvari, kad udarite na ono što je emotivan deo i duhovni deo njihove nacije, e možda... Znate, to što u Zagrebu se neće ili u Parizu ili u Londonu neće izvoditi Čajkovski, to je više, rekao bih, gubitak za ljude u tim gradovima, a ne za Ruse. A mislim da postoje, da u ruskom narodu zaista postoje određene vrednosti, određeni pogledi, istorijski pogledi, ne samo na ovu situaciju, već i neke vrednosti za koje se zalažu i zbog kojih su oni spremni za određene žrtve, koje možda neki drugi narodi nisu spremni, pogotovo ne na zapadu. I zbog toga mislim da postoji ipak i određeno jedno nerazumevanje. Ja razumem pokušaj, kažem, da se izazove taj određeni bunt putem sankcija i putem ovih drugih psiholoških operacija, ali činjenica je da postoji... Izvinite, čiji bunt se očekuje? Mislim, pokušaj te zapadne strateške komunikacije ili propagande, kako već hoćete, da se putem što, znači, informativnog rata, putem sankcija izazove određeni bunt u samoj Rusiji. Očigledno je to cilj. Jer ja, evo sam, izvinjam se samo još ovo, ja sam govorio pre početka ovog sukoba da postoje dva praktično interesa, pre svega Sjedinjenih američkih država, dakle, u ovom sukobu, odnosno ne u sukobu, nego u krizi, a to je prvo da se zaustavi, naravno, Severni tok 2, a drugo je da se stvori to jedno transatlantsko jedinstvo i jedinstvo Evropske unije i Zapada protiv Rusije po pitanju sankcionisanja. Oni su u tome uspeli u ovom trenutku, a s druge strane, naravno, imamo i onu realnost na terenu koja je drugačija. Ja mislim, ako smijem samo nešto da dodam, dakle, tu situacija je vrlo komplikovana, ali ono što vi tvrdite, ono što vi kažete, dakle, to neće izazivati u Rusiji nikakav bunt, nikakve reakcije, nego što vi sad će imati kontraproduktivna efekat. Dakle, ljudi će se i još više osjećati Rusima. Još više će biti u svog predsjednika, mislite. Tako, u svog predsjednika. I pogotovo jer te reakcije, znate, evo, u Parizu ili ono što smo pomenuli sad u vezi sad sa Olimpijadom i tako dalje. Dakle, to su reakcije koje, po mojom mišljenju, nisu planske reakcije, dakle, jedne ujedinjene Evropske unije ili NATO pakt. Dakle, to su više lokalne reakcije koje, eto, imaju taj emotivni trenutak. Druga stvar su te sankcije, dakle, te mere koje su uvedene i čiji je cilj ne pogoditi, naravno, ruski narod, nego pogoditi rusku ekonomiju i sve one osobe koje su uz Putina, dakle, te poznate oligarhe koji, eto, na kraju krajeva imaju veliku ekonomsku moć. Dakle, nije moguće izazvati neki bunt, neku, da kažemo, revoluciju u Rusiji protiv Putina. Videli smo, između ostalog, kako su bile reakcije tog režima kad su se pojavili prvi protesti protiv rata u samoj Rusiji, u Moskvi i u drugim gradovima. Koliko je bilo uhapšenih, čini mi se, 1800 ljudi. Dakle, to je taj režim, to autokratski režim koji ne dozvoljava, pogotovo u ovim situacijama, bilo koju vrstu reakcije. Druga reakcija može da, ali sad pitanje, može da dođe, možda je upravo to cilj tih, između ostalo, jedan od ciljeva tih mera, da se te privredne strukture koje podržavaju Putina, da se one na neki način pobune protiv svog kralja na kraju krajeva. Jel možete da zamislite taj scenariju? Jel može ishod ovog rata da bude kraj jedne ere zvane Vladimir Putin? Ja mislim da ne. Ja mislim da ne. Ja mislim da ćemo imati jednu situaciju, bez obzira kolika su velika nadanja, što bi se rekao u ovom trenutku na zapadu, da može to da se ostvari i koliko se uopšte plasira takav jedan narativ o tome da se Rusija samo što se nije urušila, samo što kažete da se narod nije pobunio i praktično zbog toga što nema pristup, ne može da kupi najnoviju verziju iPhone-a ili ne može da gleda najnoviji Disney, da zbog toga će srušiti Putina. Dakle, kako, neće, upravo... Mislim da će se rat završiti ranije. Mislim da će ovaj rat će se završiti ranije. Mislim da je dobro što imamo ove pregovore. Prvo, ovaj konkretno... Na čemu gajite taj optimizam? Evo, kada se jutros probudila vest, vi ste mi rekli, već ću da zamirili ste me, to ću da kažem našim gledacima, mi smo rekli, na meti je bilo nuklearno postrojenje, odnosno
nuklearna elektrana. Vi ste rekli, budite obazrivi kada izveštavate, nije pogođen ni jedan reaktor, već zgrada pored. Ali sama činjenica da se Rusi igraju vaterom, da gađaju nešto što je tik uz nuklearno postrojenje, izaziva strepnju i bojazan i izaziva razmišljanje jesmo li na pragu nuklearnog rata. Kada postoje takve informacije, na čemu onda temeljite taj optimizam da će ovaj rat kratko trajati? Mislim da te operacije, taj plan, ponovo mi ne znamo kakvi su planovi, znači ove cele operacije, ali mislim da za sada ruska vojska napreduje veoma solidno u tim zauzimanju tih ključnih, dakle, i vojnih i energetske infrastrukture u Ukrajini. Mislim da će to definitivno biti, da je ovaj današnji događaj u neku ruku važan u smislu da zauzimanje Zaporožja je važno sa ruskog aspekta važno i zbog energetike i zbog nuklearne bezbednosti. I mislim da je možda čak i bolje da se to desilo ovako relativno brzo nego da su zaista bili ozbiljni sukobi oko same nuklearne centrale. Mislim da će se tu situacija verovatno uskoro smiriti. Ali sukob će se završiti praktično, realno je, mislim, Rusija će pobediti u ovom ratu na vojnom planu. To je izvesno. Šta smatrate pobedom? Rekao sam na vojnom planu. To znači da... Da će zauzeti Ukrajinu, da će im obezbediti tu vojnu neutralnost Ukrajine. Pa mislim da postoje određeni ciljevi koji su veoma jasno definisani, koji su politički, diplomatski, bezbednostni, dakle, čak i koji govore o nekoj budućoj rekonfiguraciji Ukrajine. Mislim da je u tom nekom smislu da Rusija neće odustati od svojih, kao što je juče i predsjednik Putin i ministar spoljnih poslova Lavrov, kao što su izjavili. Dakle, ide se u tom pravcu. Dobro što je postignut ovaj prvi sporazum oko humanitarnih koridora. Znate, jako je važno da se razgovara, da se postižu sporazumi. Prvo mali, a onda sve veći i veći. Da, hvala vam mnogo što ste ovog jutra bili moji sagovornici.